svoje, njemu rekla, svinska, ovo sad nisam se rekla da, da prekine se da. Ma ja, Mate, kad imam stari, ja sam očima pokazila da vidim da je tajni. Hoću ti kažem, ovo je emisija, vi ustajete govoriti o tome. Vidi, znači, nije mi palo na pamet i da sam pomislila, mislim, znam da ti meni ne veruješ ništa, ali da sam znala da je pogotovo tako nešto pitanje. Ona je meni objedla za stolom, zato sam da rekla, ne ulazi više u to, jel tako? Jer, ona meni kaže, znam ja to još od prije. Kaže, Stefan, kako znaš, kaže ona, zato što znam. I tu sam ja onda skontala, kad ste se vi družila, sam možda ti me dala njoj neki signal. Ja sam ga na kraju poverovala, zato nisam danas s tobom diskutovala to, jel ili nije. Nego sam se samo javila da se ogradim da nisam prenijela. Razumeš? Ti si sedela ovdje pre nego što sam ja ustala. Samo ti kažem, pre nego što sam ustala, ja ovako pogledam Đedoviću i pitam ga, ne znam da si sjećaš toga, jedno pitam ovako, ima tajni zadatak. Kao, ma ne. I ovako pogledam u tebe, pitam te na tajni zadatak i ovako ti kao, i ti kao, i onda sam joj, da. Za sad. Pošto kažu da se neđe upali, kažu. Jel da? Znaš kako? Prvo moguće da je ovako sad dok popija sve. Hvala kad popije. Gde ćeš bolju reklamu, kažem, od 5 dana vrtanja spota na Tinku? Misliš da će svaki dan upustiti spota? Pa nije to. Prave, pa ono su pustali, kako je ono su pustali, ste svaki dan? Jeste, svaki dan ću. Prava dve godine. Morat ću da ja vas iskusim boj, ne znam da li... E su sve pesme pustili sad, ili? Da. Znači čega smo se sjetili sad? Čega? Da smo trebali da radimo Zoka Bosanac, brati, ono... Gdje si, ružo, kvetino stara? Jebi ga, znaš šta se sad moram da vidimo? Da li može ne mene da mi skrati, da izbriše taj deo iz pesme, razumiješ? I da nastavi pesmu, ono ispevavanje, jer ja ne znam, znaš ti da je deo? Ne, ja sam ga prvi put sačula. I ja ne znam taj deo. Da li može da ga, ne znam melodika koja je... Što ješ linija manjeg otpora, što ne naučiš? Zato što ne znam melodiku i mrzim me da učim melodiku sad. Što ti ne bi, bre, ti otpevao sam onako po svom nahođenju kako?